Miljana Kulić se sinoć u apartmanu sa Lazarom Čolićem Zolom, nakon što je objavila da će ići na kiretažu, javno obratila Milici Mitrović, velikoj šefici. Ona je tom prilikom govorila kako će da spava, te kako će da pije terapiju, da ju se polako smanjuje, kako ne bih odmah prekinula sa uzimanjem lekova. Sve čuješ, velika šefice, to i napolju što pričam, samo ću napolju na glavu da ti se popnem. Pa da vidim koliko me voliš, teta Milice, rekla je Miljana. Zola je sve vreme ležao u krevetu, dok je Kulićeva govorila da voli veliku šeficu najviše od svih.